Nema pumpu, ali održava i čuva tvoju mladost. Šta je to nego limfa? Zdravo, drage moje, i dobrodošle u još jedan kratak, ali zanimljiv video. Znam da je mnogo žena na ovom svetu, ali i devojaka, koje bi rado želele da se malo podmlade, da bar malo uspore taj proces starenja i ja ih potpuno razumem. Hajde malo danas da naučite nešto što sam sigurna da do sada niste znale i da pomognete sebi te imate sjajne rezultate. Ja sam u svojim 20. godinama otkrila da imam prve znakove starenja. Koža lica mi je bila čudna, dakle taj tonus je ovako pao, to vam je sigurno poznato. Primijetila sam prve bore na vratu, pa sam mislila da je to od joge, od istezanja. Kao što vidite, sada nemam, imam 30 skoro godina za mjesec dana, pa sam primijetila i na čelu prve bore i kod očiju. Generalno, koža mi je bila čudna, bez sjaja i uopšte nije priličilo mojim godinama. Sem toga, nokti su se stalno listali, kosa je bila čudna, stalno je opadala. Imala sam čak i neku ćelavost u nekim delovima, što sada nema. I ja sam tada znala da nešto nije okej i da treba da dobro ispitam svoje stanje. Naravno da sam kupovala sebi raznorazne kremice, išla na tretmane i vodila nekako brigu o svom spoljašnjem izgledu. To nikako nije kod mene urodilo plodom, pa sam odlučila da naučim nešto o limfi. Ukoliko niste znale, a sada ćete saznati, limfa nam služi za podmlađivanje i održavanje našeg unutrašnjeg stanja da ne bismo prerano starile. Kako limfa funkcioniše? Tako što ona nema pumpu. Njeno središte je ovdje u grudnom delu i potrebno ju je pokretati, dakle pokretati svoje telo, potrebno je disati, potrebno je prosto joj pomoći da bude u balansu, da bude pokretna. Da ona ima pumpu, sve bi to bilo drugačije, ne bismo mi baš morale toliko da vodimo brigu o tome, ali pošto nema, moramo. I ako je naša limfa u tom zdravom balansu i pokretna, ona će lakše izbacivati toksine i oni neće ostajati u nama, te ćemo mi sporije stariti, koža će nam biti lepša i izgledat ćemo podmlađeno. Kako limfa izbacuje toksine? Tako što je fokusirana na bubrege i creva. Ukoliko primetite da imate pojačan znoj koji je neprijatnog mirisa, to je znak da je limfa malo zalutala i da je krenula da izbacuje toksine kroz pazuh. Sad, naš znoj sam po sebi nema miris i to trebate da znate, ja nisam znala, tada sam naučila i ukoliko primetite neprijatni znoj, to je znak da je limfa u stagnaciji i da trebate da reagujete. Dakle, sada smo već naučile da je limfa mnogo važna za naše prirodno podmlađivanje. Dakle, kada je bitno pokretati limfu? Najviše u jutarnjim časovima, kada je naš unutrašnji sistem i najviše spreman da se čisti i, mogu slobodno da kažem, najosjetljiviji. U redu je imati neke lagane treninge i posle podne, zašto da ne, još super, ali jutarnji časovi, jutarnji treninzi su od velikog značaja. Jutarnji treninzi ne moraju biti treninzi od sat vremena, pola sata, 10, 15, 20 minuta pokreta bit će zaista dovoljno da vaša limfa održava taj zdrav balans. Ako me konkretno pitate, nije važno samo pokretati taj gornji grudni deo gde je njeno središte, nego i celo telo. Ja sam napravila jedan odličan, kratak, ali mnogo zanimljiv online vodič
koji vam poklanjam, koji je potpuno besplatan i da biste došli do njega trebate da pošaljete poruku na moju e-mail adresu koju možete da pronađete i na mom sajtu i naravno u opisu ovog videa. Samo pošaljete tekst limfa i stići će vam ovaj odličan vrhunski vodič koji zaista morate da isčitate i da naučite i evo da vam se potvrdi sve ovo što sam vam i sada rekla i još mnogo toga onako baš detaljno. Ja recimo za moju platformu u Balansu uvek pripremam te jutarnje časove, možda čak i najviše, zbog toga što znam koliko su jutarnji časovi značajni za svaku ženu. I to ne samo za podmlađivanje, nego i za zdravlje reproduktivnih organa, nego i za naš mozak, centralni nervni sistem, dakle za taj naš potpuni balans, da tako kažem. I ukoliko vas se zanima, možete slobodno da iščitate i nešto više o mojoj platformi. I ja vam od srca savjetujem da kad god želite da se podmladite, da je sasvim u redu da koristite raznorazne kremice, ali da znate da ne postoji to nešto napravljeno za spolja koje će zaista trajno da deluje kao taj pokret limfe koji mora da se dogodi iznutra. Možete da pronađete razne informacije o svemu ovome što sam vam ispričala. Recimo, meni je jako fascinantno kada pronađem neke pilates, yoga, instruktorke koje imaju po 100 godina i koje zaista izgledaju predivno, vitalno, osveženo i znam uvek kada čitam njihove biografije da su bile dosledne i redovne u svojoj praksi. I kada već ovo znate, onda vam vežbanje ne predstavlja neki veliki problem. Jednostavno shvatite koliko je važno da se pokrećete i koliko trebate to da činite svakodnevno. I onda vam lepo vežbanje uđe u rutinu i vi zaista ne samo da izgledate predivno, nego se predivno i osjećate. Ja bih danas sa vama da odradim jednu vežbicu koja je super za pokretanje limfe, koju vi možete da praktikujete i koja se naravno preporučuje u jutarnjim časovima. Dakle, lepo se opustite, pređete u sedeći položaj. Budući da znamo da je centar limfe ovde u grudnom delu, fokusirat ćemo se na grudni deo. Ajmo nekoliko puta samo da se zagrejemo. Uzmemo jedan dubok udah i dug izdah. Dakle, nežno i lagano pokrećemo grudni deo, ramena i obe ruke. Zatvorimo oči i dišemo. Osvestimo potpuno pokret, osvestimo disanje. Odlično. I kad se zagrejemo, otvorimo oči i idemo lepo u centar. Super. Smestimo ovako prste na ramena i samo nekoliko puta udahnemo i izdahnemo. Podižemo laktove i spuštamo. Odlično. Nastavi i nemoj da žuriš. Sada ćemo se malo fokusirati na to da smestimo ruke ispred tela i onda kružimo nekoliko krugova. I pomažemo limfi da se nežno pokrene. Sad, budući da je limfa raspoređena po celom telu, potrebno je pokrenuti celo telo. Idemo malo unazad. Tačnije prema napred, unazad pa napred. Odlično. I onda polako ponovo u centar. Podižemo i spuštamo. Super. I onda ponovo centar i kružimo.
Odlično. Kada primetimo možda prejak pritisak u ramenima, onda ili odmorimo ili zastanemo i pređemo na neku drugu laganiju vežbu. I onda polako u centar. I primeti da li ima više lakoće u grudnom i ramenom i ovom srčanom delu. I praktikujte ove vežbice i ovu glavnu vežbicu svakoga jutra i pomozite vašoj limfi da se kreće. Hvala što ste me gledale i vidimo se u nekom sledećem videu. Ćao!